Kako se osjećaš, Luna? Pa, osjećam se slobodno. super, stvarno, slobodno i spavala sam tako po kuće posle dužeg vremena, odmorila sam, iako sam u 6 zaspala. Tako je to, ceo dan završavam obaveze neke koje su me čekali, imam ih još milion, tako da to je. Šta si uradila prvo kada si izašla? S kim si se prvo videla? Pa dočekalo me dosta njih mojih snimlja, to videli su, slikali su moji prijatelji, moja porodica i naravno svi ovom sam došla kući, sačekala me moja kuca, jela sam mek, to je to, ništa, kasnije sam dogledala neke, slali su mi te neke klikove koje su mi zanimali, svi su nastupa i to, ništa, posle sam ti imala razgovor. Ti je dosta nastup, jel će se vratiti? Pa, ja sam rekla, treba će mi malo... Ti kako kažu, stvarno si za to i ne prebućaš uopšte. Ne, znam ja da sam ja za to, ja to volim i evo danas sam baš sve svoje spotove pregledala i videla sam i te preglede i sve što me je zanimalo. Naravno da ću se vratiti, ali mi treba neko vrijeme malo da se spoliram zato što je ipak mnogo toga se izdešavalo, previše sam psihički se umorila i treba mi malo odmora da bih mogla da budem onako kako ja želim, sve savršeno, što se kaže caka paka. Mora da se malo ispulera. Taman dok prođe korona i onda se ti naravno, taman dok se ovo završi, ove maske, čudno mi je kad nosim masku i sve. Dok se završi sve ovo, ja ću se vratiti u kompletu, tako da... Da li planiraš samo sa muzikom da nastaviš ili da se posjetiš nekim drugim stvarima? Ne želim. Možda neka modna linija? Ma ne, nema potrebe, ja sam se pronašla u muzici, to je nešto što je moje. Definitivno na bini, ko sam ja, tako da sigurno ću ostati na tome. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Naravno. Čim budem bolje.